Gospodine Lazareviću, dobar dan. Kada smo završavali razgovor, sećate se, poželeo sam da ovako razgovaramo u subotu posle utakmice. Radnički je pobedio sa 2:0, Dubočica je igrala 100 minuta, imala penal na 1-1 i završeno je 1-1. Ništa neće opitam, s obzirom da je dan specifičan, da su se pomešali i tuga i radost, ali ono što je važno na sportskom onom polju, Radnički danas osvojio bodove. Čestitam. Hvala na čestitkama. Sve čestitke idu momcima koji su zaista odigrali odličnu utakmicu. Imali smo punu kontrolu utakmice sve vreme, znači napadali, propustili još dosta nekih prilika. Bili smo dominantni svih 90 minuta, držali stvari pod kontrolom, trebali da slavimo i ubedljivije, dosta šansi nekih promašili. Pokazali smo danas da vredimo, da smo pravi protiv izuzetno motivisanog domaćina koji je tražio svoju šansu spasu za opstanak. Tako da, kažem, jako, jako dobra utakmica s naše strane, po ne baš dobrom terenu, ali smo uspeli da ostvarimo ono po što smo došli, to su 3 boda. Ja sam imao povratnu informaciju iz Zaječara da igrate bolje, da je lopta u nogama Radničkog, fudbalera Radničkog, jedan gol u prvom, jedan u drugom, da je Radnički imao još neke prilike. Jeste, jeste, pa kažem, onako, kontrolisali smo zaista utakmicu celu, bez, ja mislim da nam protivnik stvarno nije stvorio ni jednu priliku. Drugo poluvreme su krenuli onako furiozno, jako, da probaju da izjednače, da se vrate u utakmicu. Tih nekih prvih 10 minuta je bilo onako i na jednu i na drugu stranu sa nekim pribacivanjem brzim težište igre, ali smo opet vrlo brzo stavili stvari po svoju kontrolu i, kažem, posle drugog gola smo mogli da ubedljivije slavimo, propustili smo još sigurno 300-400% šanse. Sad igrate, želite pobedu, ali i vojte računa o kartonima. Kakva je situacija danas bila? Pravo da vam kažem, ne znam, dobili smo neke kartone, morat ću da vidim posle utakmice ko nema pravo i koje su spremljali za sledeću utakmicu. Dobra stvar je što nam se vraćaju za sledeće kolo i Adžibaba i Petrov i Nemanja Mančić. Tako da kažem, nadam se da neće biti veliki broj odsutnih igrača. Želimo vam srećan put, vi ste već spremni za povratak. Srećan put, pa nastavljamo dalje. Sad je trka ponovo egal. Važi, hvala predstavljama i na podršci. Pozdrav.